Kostiću. Teška utakmica, odličan protivnik. Imali smo više prilika. Na kraju smo, ja bih rekao, nesrećno izgubili u jednoj odličnoj utakmici. Tako je, ekipa Novog Pazara je favorit za titulu, pored Ekonomca i Nove Pazove. Znali smo da će biti teška utakmica, imali smo na neki način dobro otvaranje, nismo iskoristili šanse koje su nam se ukazale. To je fucao, kaznio nas je fucao. Sad idemo dalje, sledeća utakmica je u Smederevu, to nam je, svaka naredna je nama ključna. Bilo je stativa, prečke, svega i svačega. Tako je, propustili smo mnogo šansi i eto, vratilo se. Imali su jednostavno, malo su, da kažem, kvalitetnija ekipa, spremnija, to se videlo i kvalitet je na kraju presudio. Čestitke mojim momcima, preuzimamo odgovornost za poraz.